sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Atanasije Rakita, vladika Mileševski, kao član Episkopskog saveta Srpske pravoslavne crkve i sa mitropolitom Amfilohijem, tokom čitave ove godine bio nerazdvojen. Zajedno su išli na litije na litiju, sa pregovora na pregovore, danonoćno većali planirajući pažljivo svaki naredni korak, ne bili uspjeli da odbrane svetinje u Crnoj Gori. Poslednji sastanak održali su 4. oktobra na Cetinju, dan nakon toga Amfilohije je hospitalizovan. Episkop Atanasije kroz suze ispričao da je mitropolit tog dana izgledao veoma loše. Videlo se da je veoma iscrpljen, jedva je govorio. Prvi put u životu delovao mi je nemoćno, a mi se znamo vrlo dugo. Mnogo puta smo sarađivali, naročito posle smrti patrijarha Pavla, kad je bio na tronu Srpske pravoslavne crkve, a ja bio njegov vikar. Rekao mi je, nisam dobro, bojim se da je ono. Nije hteo ni da izgovori reč korona. Pozvao sam ga da dođe u Mileševu na obeležavanje naše slave svetog kralja Vladislava, što je trebalo da bude za nekoliko dana. A on mi je rekao da mu se čini da neće moći i da mu je veoma žao zbog toga. Kroz suze ispričao vlada.